Šta baš i treba, pa bolje gledaj kuda strumfuješ. Izvini, ali ja... Čuvaj! Mercedes, zbog tebe umalo da mi zaštrumfuje moja strumptesna kosilica. Izvini, luftika je upravo trebao pred svojom kućom na kraju. Dreno, kako možda každa dreno kad si ti ovdje mota stalno? Pa zato je, da. Ličko, imam poklon za tebe. Za mene, smardo? Da, iznenađenje. Bravo, Kesalo. Evo strufa živa, strufa će poginuti obrnuta. Eto, znaš, to nije smešno. Ostrufovat ću do velikog strufa. Čuvaj, nema ništa smešno. Izvini, ja... Hvala, sve je jasno. Strufujem na sastanak sa velikim strufom. Kefalo, čekaj, nisam hteo da te diram, ja... Ne, bit će sve u redu, da, bit će. Mrzim trapove strufove. Ja, iskreno, mrgune, toliko gore. Najzad, nijedan struf u ovom selu me ne voli, brate. Ima dana kad se upitam šta ja uopšte ovde strumfujem. Pa sad i treba 3 veće doze šijeske zemlje, treba je dosta. Sad ću da proverim da li ovaj rastvor strumfuje. Ovo strumfuje. Uspeo sam da istrumfujem spontano klinjanje, a dođe život u celu sasvim da ustrumfuje. Kad bi samo mogao da postanem čarobnjak, svi bi me štrumfovi zavoleli. Imam ideju, postaću čarobnjak kao veliki štrumf. Pazi, mislim da je veliki štrumf koristio sijensku zemlju, štrumficinu kiselinu i sad samo da to dobro zagrejem. Čekaj, da li sam doze dobro štrumfovao? Veliki štrumf se već godinama bavi čarobnjačkim veštinama. Mislim da bi ruku na srce i meni trebalo malo prakse. Ej, veliki štrumfe, gde si? Dobar dan, veliki štrumfe, ovde si bio. Šta ti hoćeš? Ja, hoću, da, tako bih volio da budem tvoj šegr. Mislim da imam dara za štrumfovanje mađe. Ne, hvala ti, ali Kefalo mi već pomaži, to je dosta. Dobro, ipak vam hvala. Meni se međutim ne štrumfuje mađija baš odmah. Veliki štrumf je u šumi, kakva prilika. Sad je prilika da malo štrumfnem oko mu njegov zbornik vračbina. Dovde je zaštrumfovano, ali znam ja i za druge ulaz. Samo da ne čujno kliznem sada. Treba da pronađe veliki zbornik mađije. Pa ni sad. Dobar dan, veliki štrumfe, kako si? Sad i tu strumfuješ u mojoj kući. Ja sam došao da počesti laboratoriju, velike štrumfe. Odlična ideja, odmah na posao. Mrzim pesake. Dođi, Azrele, hajdemo do močvare. Sigurno je puna divne smrdljive nahodine. Tako je. Nikad neću uspeti da ovaj zbornik vračbina sam ponesem, nikako. Požuri, Azrele! Gargamel. Stani malo! Ovo mi smrdi na plavu sreću. Lepo osjećam vas dugu plavu srećicu. Osjećam štrumpove. Štrumfovaću ovu stranicu, bolje išta nego ništa. Čini mi se da ovaj zbornik nisam ostavio ovdje. Bio sam siguran da je ono bio odvratni miris nekog malog groznog štrumpa. A zdaj, neće njih otkinu stanicu iz zbornika. Ali kada isproba napitak, doživjet će iznenađenje kako nije imao u životu. Dobro, ne gašem kreć, jaje štrumfovano pre 3 nedelje, dobro smešati pa sve zajedno štrumfovati na tihoj vatri. Čudno, ništa se ne dešava, šta je ovo? Ali šta je sad ovo? Štrumfuj se ko može. Pomoć, veliki štrumfe! Ama,
Što je to s tobom dešava? Progutao sam ga pita koji sam tačno štrumfovao prema jednoj čarobnoj formuli i evo šta je ispalo. Odakle ti ta formula? Pa iz Gargamelovog Ja zbornika. sam vam govorio da nikako ne idete gore, kod Gargamela. Ajde, pođi sa mnom da vidim šta je tu i šta da možemo da uradimo. Vi nemate ništa više da štrumfujete kako bi okončali ovu mađiju. Samo sekund. Ne vredi, morat će nešto drugo da se štrumfujem. Izgleda da nijedan moj napitak ne deluje. Ne. O, pa ne misliš valjda da ću ja morati u ovakvom stanju da štrumfujem do kraja života. Ne, pronaći ću neki antištrumf, nego ti štrumfuj kući, a ja ću te zvati. Ajde, štrumfuj. Mogu li ja da štrumfujem sa tobom? Mrzim se da lista. Niko više neće da se igra sa mnom. Ne mogu ja da čekam da veliki štrumf nađe rešenje. Morat ću sam da se snađem. Morat ću da mu priznam da nisam u stanju da pronađem kontraformulu. Šta je ovo, dragi veliki štrumfe, ni ranije me niko nije voleo. A sada kad sam zeleni ružaš, situacija je još gora. Otišao sam kod Gargamela da pronađem rešenje. Pozdrav Trapa. Treba ga spasti. Ako se ne varam, ovo je moj mali kradljivac magične formule. Ali je ružan. Andrejle, ovaj štrumf nije za tebe. On je moj. To je nepravda. Da nisi dirnuo tog štrumfa? Ili ćeš se zaniti? Štrumfovi! Ovog puta će se dokopati celog sela. Malo smole, lepka, malo štirka i malo gipsa. Ostruko ćete mi platiti. Ajde sad. Pogodak. Ovo je štrumpovalo. Gargamel se pretvorio u statu. Mrzim Gargamela. Štrumfovalo je. Sigurno postoji neko sredstvo da ga vratimo u normalno stanje. To je... Svi su sastojeći ovdje osim... 3 dlake iz mačih brkova. Štrumfovi, trebaju mi dobrovoljci da odu i štrumfuju 3 dlake iz mačih brkova. Azraelovi brkova. Dobrovoljci? Ne među nama. Što se tu dešava? Stanite, sam sam kriv što mi se ovo desilo, prema tome idem ja. Ne, čekaj, svi ćemo ti štrumfovati pomoć, zar ne veliki štrumfe? Tako je. Pazi, stvarno. I prijateljicama nećem da posluže. Budite oprezni, ostali će mi pomoći da pripremim antištrumf. A Azrael je sigurno tamo. Štrumfujte dobro oči. Najzad ja mislim da ima samo jedan način da ga nađemo. Ole, Azrael! A to su mali dobri štrumfovi. A sad da mu odsečemo dlake. Evo dlaka, velike štrumfe. Čestitam vam, štrumfovi, čestitam. Štrumfujte se, veliki štrumfe. Gargamel počinje da mrda. Evo ga, gotovo je, štrumfovalo je. Gdje su se sakrili ti bedni, ti odvratni, ti grozni štrumfovi? Moise! Ajde! To nije pravo! Ja sam veliki snažan, oni su mali slabiju, a uvek me izigraju. Uvek!